Ovo su nevidljivi diplomci. Doduše vidite ih vi, profesori, kolegi, ali ne vide ih oni koji bi posle studija trebalo da im nađu posao. Znači, 2006. godine, kada završimo fakultet, mi smo menadžeri bezbednosti. Budući menadžer bezbednosti mora da položi 36 ispita, isto toliko kolokvijuma i da pročita najmanje 18.000 stranica. Ali onu najvažniju cifru na kraju nema. Šifra za menadžera bezbednosti u Nacionalnoj službi za zapošljavanje ne postoji. Tržište rada pre svega treba da se na neki način prilagodi obrazovanju. Ni 8 godina posle uvođenja bolonjskog sistema to se nije desilo. Fali preko 130 šifara novih zanimanja. Šifarnik je poslednji put ažuriran 90. godina prošlog veka, pa tako bilo da ste oralni higijeničar stomatološkog fakulteta ili inženjer biomedicine mašinskog, tržište rada vas ne poznaje. Suština je da nacionalna služba prevazilazi te probleme putem internog, da kažemo, šifarnika. I naravno svi koji se jave i gde se konstatuje da postoji takav problem, svakako da se prevazilazi upravo evidentiranjem u taj interni šifarnik. Srbiji fali i nacionalni okvir kvalifikacija. Taj dokument kojim će se odrediti šta ko radi sa kojom diplomom već 4 godine stoji u fioci kao predlog koji se ne razmatra. Potpuno je dovoljno da Ministarstvo prosvete prema Zakonu o visokom obrazovanju prihvati onaj zakon okvir kvalifikacija koji smo mi predložili i da sprovede to u delo kroz adekvatnu primenu, kroz komunikaciju sa ostalim ministarstvima, o čemu može da se postara Vlada Republike Srbije. A u Ministarstvu prosvete ćute. Ni posle nekoliko pokušaja nam nisu odgovorili da li i šta rade kako bi olakšali diplomcima, pa će problemi sačekati novu vladu, koji će isti zadatak sem nevidljivih diplomaca postaviti i Evropska unija u procesu pregovora. Optimizma naravno ima i ja se iskreno nadam da će doći do sve te neke promene celokupnog sistema. Po svoj prilici će morati da se strpe još koju godinu, a do tada i ovu kao i svaku drugu muku diplomci rešavaju kolegijalno. Na primer, jednom dobrom masažom.